sve je u najboljem redu, za početak spremno. Imamo puno dece ovde, pilot je okupio oko 100 dečaka, možda i više. Javljaju se svakog dana da učestvuju i dalje. Dakle, neka bude ovo i poziv, jel poziv, tako? Poziv, naravno, da. Ne mora samo zvanični klubovi? Naravno, mogu i školice, predškolske ustanove, svi koji su zainteresovani mogu da učestvuju u Mini-Maxi ligu. Od 2004. Godište do 2008. i mlađi. Danas ćemo gledati šta? Danas gledamo 2007. i 2008. Godište KMF Gimnazijalac. Posle nje kreće 2005. Godište KMF iz Pirota i Bela Palanka. I kasnije nastupaju devojčice, ženski fudbalski klub Jedinstvo sa ekipom iz Bele Palanke.